gledamo kako tone sudbina. Hey. Styling fantastičan, kao da ste se dogovarale. Pa nismo, ali smo povezane nekom empatijom, Niš, Beograd ima tu... Neka energija čudna. Da, da. Telepatijom smo se povezale, da, i dogovorile. Da danas sijamo. Mi da vidimo kako te sijalice rade. Rade? Eto tako, ja se... Hoće ona da asistira, da nam pokažeš gde su ti prekidači. Pali se na lepotu. Evo, su džepići i tako, tu su prekidači. Pali ga. Moja dizajnerka Ana Grčić je to dobro odradila, samo što sam ja stavila te sijalice. Ako ništa, prodaćeš patent. Pa da, pitali su me već da li ću da dam to Mariji za koncert, daću joj, evo, za džabe, ako želi ovo da nosi, mislim da to ide uz njen personality, tako da super će Marija to da iznese. I pošto je rekla da imam njenu podršku u baražu, tako da, evo, poklonit ću i haljinu. Zaustavljali vrijeme među svjesnama, ko da me nije bilo, ideš sad. Styling je radila Vesna Trifunović. Materijal sam kupila, šalim se. Vesna je najbolja na svetu. Ona žena ne može da pogreši, apsolutno. Bukvalno donese mi 2 metra bilo kakvog materijala i ona će od toga da napravi čudo. Samo što bi neki muškarac rekao, tu nema ni pola metra materijala. Pa dobro, muškarci malo ne razumiju se u materijale. Malo mojim očima i taj je život moj.